U toku je emisija gledanja snimaka voditelj Mila Milošević najavio je novi snimak, a takmičari su imali priliku da vide kako je Aleksandra Nikolić plakala jer su ju takmičari udarili na majčinstvo. Teško mi je jer su mi mnogi udarili na majčinstvo, sve me boli jednostavno, dokrajčilo me sve, sada sam super ali ne mogu da zaboravim neke stvari, nikad ne mogu, rekla je Aleksandra. Ona meni svaki dan govori svašta, oni će u dogovoru da se svete ljudima, rekao je Ivan. Ti prijetiš budaletino jedna drugima, šta ćeš da nam radiš, šta se krstiš? Rekao je Ivan, ovo on radi kad je nekom loše, evo, tebi govorim to i kunem se u dete, rekla je Aleksandra. Ja se tebi kunem u oba, rekao je Ivan. Ti nemaš decu, rekla je Aleks. Imam, a ti svoje nisi vidjela 6 godina jer si visila po šipkama, rekao je Ivan.